si pila? Pijali smo se, mi smo prva generacija koja se pijala na vrh Eiffelove kule. I stvarno je bilo predivno. Pa njihove škole su mnogo veće nego naše. Oni su provodili više vremena u školi. Od 7 do 5 ili pola 6, ne znam, zavisi. I razlikuju se način rada. Malo. Više u neke gradove, lepo putovanje. Zovem se Milan Stanković i Francuska je dekana. Bilo je veoma zanimljivo, zbudljivo. I to je bilo sasvim novo iskustvo koje će se pamtiti celog života. U početku, znate, bilo je malo neprijatno, jer ipak to je druga zemlja, porodica, važe neka nova pravila, ali posle kad su bili godine.